pauza, jer 2 sekunde i 80 stotinki je veliko vreme. Nedeljko Jovanović i gol! Neverovatno! Neverovatno! Nedeljko Jovanović 15-15! Neverovatno! Četvrti gol Nedeljka Jovanovića. Pogledajte, on je u zagrljaju Roganovića i drugova. 15-15, gledat ćemo produžetke, a možda je i red da i gledamo posle svega što smo doživjeli u Pioniru. Gledajte samo kako je skočio Nedeljko Jovanović i Puljezević je bio nemoćan. 15-15! Briljantan gol u svakom slučaju Nedeljka Jovanovića i on je vratio utakmicu ponovo na početak.